U godini kada je Užice nacionalna prestonica kulture Srbije, Međunarodni festival dečijeg folklora Lizideško srce će biti u duhu poruka prijateljstva, ljubavi i tolerancije. Prijateljstva je potrebno stvarati i sigurna sam da će ih na ovom festivalu biti mnogo. Ali je važno i negovati ih i čuvati, a tako stvorena sigurno traju godinama, rekla je Ivana Cvetković ispred organizacionog odbora festivala i pozvala publiku da narednih 5 dana pomognu da se deca iz drugih zemalja vrate kući sa najlepšim utiscima. Dobrodošli na 16. Lizidersko srce. Posebno želim da pozdravim učesnike festivala, folklorce, koji su došli sa raznih meridijana da pokažu deo svoje kulturne baštine i deo svoje tradicije. U godini kada je Užice nacionalna prestonica kulture Srbije, festival će biti u duhu poruka prijateljstva, ljubavi i tolerancije. Prijateljstva je potrebno stvarati i sigurna sam da će ih na ovom festivalu biti zaista mnogo, ali je važno i negovati ih, čuvati i gajiti. Tako stvorena, na ovakvim festivalima, sigurno traju godinama. Ona se mere samo ljubavlju i tim trajanjem. Pozivam vas, draga publiko, da svojim prisustvom, svojim aplauzima i svojom podrškom pozdravite svu ovu decu koja su došla, da budete sa nama tokom svih 5 dana festivala i da zajedno pomognemo da ova deca, ovi folklorci odu u svoje gradove, odu u svoje zemlje sa najlepšim utiscima iz našeg grada i sa našeg festivala. Gradonačelnica Užica Jelena Raković-Radivojević je navela da sa neizmernom radošću otvara najlepši užički festival, u kojem će svi govoriti samo jednim, svim razumljivim jezikom muzike, pesme, igre. Vaše nošnje i kostimi ulepšaće ovaj i trgove Zlatibora i Višegrada, a vaši nastupi pamtiće se i prepričavati do narednog festivala. Kao ljudi velikog srca i dobri domaćini, potrudili smo se da vam boravak učinimo prijatnim i da odavde odete sa najlepšim uspomenama i sa željom da vratite. Kažu da se dobar glas daleko čuje, a ja sam sigurna da će poruke zajedništva, mira i ljubavi kroz pesmu i igru odavde poslati i poslaćemo i svi zajedno na sve 4 strane sveta. I nek se vrti kolo, nek se čuje dečija graja, igra uvek spaja. Već je od 13 godina festival se održava i u Republici Srpskoj, pa je gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković preneo pozdrave iz Banja Luke. Šaljem vam pozdrave iz najzapadnije srpske prestonice Banja Luke. Došli smo sa svojim kulturno-umetničkim društvom da prikažemo deo naše kulture. Znate šta kažu za srpski narod? Da je srpski narod najgostoljubiviji narod na ovom svijetu. Pošto mi to jesmo, ja predlažem jedan zaista najveći aplauz za sve one koji su došli u Užice, došli u našu maticu u Srbiju, došli u srpsku nacionalnu prestonicu kulture i naravno ja vam šaljem najveće pozdrave iz najzapadnije srpske prestonice Banja Luke. Čestitam vam 16 godina festivala i želim da dočekam uskoro punoletstvo. Nadam se da se uskoro vidimo i na nekom sličnom festivalu kod nas, kazao je Stanivuković koji je prethodno potpisao sporazum o saradnji Banja Luke i Užica. Festival traje od 15. do 19. avgusta u Užicu na Zlatiboru i u Višegradu i okupio je 1100 učesnika iz 12 zemalja: Ekvadora, Bolivije, Slovačke, Češke, Bugarske, Kine, Burundija, Tunisa, Moldavije, Grčke, Republike Srpske i Srbije.